Ovo je matching colors, vidi. Nema, koža. Nema, to, vidi se za koga je ovaj auto namenjen. Kakav čovek snob, znači uvid ću ga! Ni mladi biznismen. Satić. Kaže mu da malo vežba, da ne sedi stalno u kolima i vozi luksuzne automobile. O, diff, snimi diff. Čekaj, vidim. Diff lagano. Kadar. Defender pick-up. Ovo što je moćno. Vidim unutra sedišta. Prekaro. Ovo je neka hot road verzija. Hot off-road verzija. Može ovde desiti, ne? Da. Mislim da ne može. Znači, vozili smo prvi utisci kod ovog BMW serije 8. Mora muzika. Zbog takozvanih onih autorskih prava. Prvi utisci u vožnji ove nove BMW-ove serije 8. Dosta nekako se osjeća dosta slično kao novi X5. Posebno zato što je infotainment skoro pa identičan, ekran ispred volana je identičan skroz, volan identičan. Viš da ovo sad svetli crvene boje? Da, sad je promijenio narančast. Crveno narančast. A bilo je belo. Pa da, sad je prešao taj noćni režim. Iako se još nije smrklo. Sviđa mi se što je dosta slično. Samo naravno je tvrđi auto, dosta niže sedi i tebi, ja više volim što je sad na testu sa dizelskim motorom, Ozaki 840D. Pa dobro, ja bi lično više volio da je ona benzinska varijanta, ali i ovo je odlično. Meni ovo zbog obratnog momenta je dosta bolje, iako možda čudno zvuči da kao za sportski auto dizel uopšte može da bude interesantnija verzija, meni jeste, jer retko kad ćeš da ga voziš na stazi ili negde, a ovako u nekim među ubrzanjima imaš taj obratni moment koji je na raspolaganju i oseti se i sviđa mi se ovo po prvi put da mi se svidi zvuk koji je reprodukovan iz motora, koji u stvari ide kroz, koji se pojačava dodatno u interijer auta kroz zvučnike. Pa malo je fake, ali okej. Mislim, opet je to zvuk motora koji se samo pojačava. Čuje se ono kao brujanje, ali to je dobro. Mislim, ti valjda imaš utisak u autu da je lepo. Sad smo ovde videli parkiranu, pošto je ovo neka lagana verzija, malo isprobavamo, to jest ovo se vozimo sa autom. Ovde smo prošli, malo pre smo videli novu seriju 5. Samo da vidimo, ali mnogo lepa boja. Bojice, odlična. Ti ćeš odatle bolje da vidiš ovde je parkirana bila negde. Ne. Da, vidi boje, ja ću da otvorim ovo. Ovo je kako boja. Toliko lepo. Spek boje. 530D, vidi. Ljubičasto, plavo. Napred, snimi napred. Hoću se ruku, pošto je mnogo. Baš lepa boja. To mi je šteta što ova osmica nije bar u nekoj takvoj nijansi. Dosta dizajnerski kompleksan auto je lep, ali mu crna boja to pokrije dosta. Bilo bi bolje da je neke druge boje. Ne vidi se toliko... Pogotovo sad kad je ovo vreme, ovako kad se malo uprlja, baš onako ne dolazi do izražaja koliko bi mogo da dođe. Pozadi meni je zadnji deo baš kakav treba da bude, posebno kad je u nekom paketu opreme, sad to toliko dobro da ovde sad sa ovim u ovom nivou opreme izgleda fenomenalno, što kaže Nikola. Štete što je u crnoj boji, što ne može toliko lepo da se vidi te linije, koliko je taj zadnji deo automobila
da kažem, od vozača pa pozadi, koliko je taj deo od bokovi, koliko su lepo prošireni, kako izgleda. Znaš šta mi se malo ne sviđa? Onaj otvori za auspuh pozadi, koji mi se čini da su preveliki. Meni to baš, taj deo dole, kažem ti, kod M verzije je još širi, još su veći ti otvori. Meni su prevelike, a unutra se vidi onako, nije fake, ali vide se da su mnogo manji unutra, kružni. Meni to nema ničeg lošeg, to je ipak opet dizajn, kažem, neki i ovi spoileri koji su ovaj lip spoiler, nema nikakvih za aerodinamiku, nikakve uticaj, ali lepo izgleda, super. Što je ovde guži? I ovde smo u čepu, sad ćemo se okrenemo ovde. Bolje, inače, nema dalje. Ali hteo sam da kažem da možemo desno. Imali su ljudi prilike da vidu ovu osmicu na predstavljanju kad smo bili u plavoj boji kada je bila. Koliko to svežije, koliko se onako, mada i tu zadnji deo nismo... I unutra je bila neka svetlija varijanta, malo bež onako. Bež. Dobro, ovo mi se više sviđa, ono bež brzo se uprlja nekako. Pa i ovo se kreće da se prlja, ali opet bolje nego ona, što je svetlja boja. Ovo je matching colors, vidi, nema, koža, to, vidi se za koga je ovaj auto namenjen. Evo. Pa, naravno. Isključivo. Hvala. Kakav čovek snob, znači uviću ga. Bez zezanja, auto je stvarno... Normalno da je fenomenalno. Fantazija. I šta sam isto primetio, što kažu ljudi, stvarno okreću glavu za autom, iako je u ovoj crnoj boji retko koji auto koji je bio na testu da vidim toliko, ne verujem da prolaznici generalno znaju da je to neki novi model i pa da, ne znam, kogod, znaš, ali vidim iz automobila i žensko i muško i deca i stariji, svi se okreću stvarno, baš privlači pažnju, mislim, vidi se da je nešto, izaziva reakciju, što je najbitnije, ajde, ko kupuje ovakav auto, verovatno hoće da bude do nekle primećen, tako da kad bi ga kupio, zbog toga bi ga kupio. I sa te strane je baš pa dobro, već kada daješ 120.000, mislim, greota bi bilo da te niko ne vidi, tako. I sada evo, ovo je neka, kažemo, opuštenija priča kada smo preuzeli auto i možete ovo, to su neki prvi utisci nevezano sa tehničkim podacima i bilo čim drugim. Ja jedino kad sam pričao s Nikolom prethodno, pre testa, mislim, to je ono preko leba pogače, ali ako bih mogao da biram, ja bih, na primjer, verziju, ne znam, da li sada nije još uvijek, samo ovaj i 50i jesu. 50D, 850D, da bude to isti onaj motor kao iz X5-ice, koje je X50D, koji ima 400 konjskih snaga. I quad turbo. I da, quad 4 turbine. Evo da čujemo malo zvuk. Prebacit ću ga u sport. Idemo malo reprodukcija, kažem, ide malo kroz zvučnike, ali... Prelep zvuk. Odličan zvuk. Ali mislim, opet je to iskrena stvar. To je u stvari njegov zvuk s kojim se malo pojača preko... Da, reprodukcija. Pa to je ono... To je u suštini kao da je loša izolacija, ne znam, kod nekih automobila. Kao kad ne bi bilo malo izolacija. Ali opet dobijaš samo onu vibraciju koja je lepa. Lep ton se dobija iz... Isto kao u i8. Znači, ista stvar. I evo, kad je sada ubačen u sport i uvek se čuje kako malo bruji. Ne znam koliko to ide preko koliko može. Kad se ubaci u komfort, već je drugačija. I mnogo lepo ide, znači mnogo lepo ide, stvarno. 680 Nm, 320 konja. I vidim da stvarno na testovima da taj motor ide brutalno, kad je X5 onako dobro vuče. Verovatno će biti kad izađe M8 u benzinskoj varijanti. Pa M8, kažu, imaće preko 600 konja. Više nego što ima M5. Mnogo se lepo vozi, štete što je ovolika gužva. Izaći ćemo kasnije malo i na autoput da za našu dušu malo da se provozamo. A kako bi paralela mogla da se napravi između prve osmice i ove? Nekako, apsolutno nekako, meni bar nikakva. Pa, pazi, mnogo je godina prošlo, ono je već skoro 30 godina. Da, auto koji je zašao 90. godine. Razlike nema veze, mi smo vozili M6, je bio, ovo je sad generalno taj spiritualni naslednik BMW-ove šestice, ne znam da će biti uopšte šestica ponovo kao, uopšte kao auto. Tako da je ovo generalno šestica, sad ima samo naziv, da kažem osmica, i malo povlači dizajn
Ima malo, meni liči taj kamilion. Još jedan zvuk. Kako prepoteže je. A? Za 3.0. Bato. Tačno ja kažem, kvad turbo. Kvad po kopu. 400 konja, brate, ovo 320. 80 konjskih snaga više. I turbine 2 više. Ja mislim da tek onaj... Pa bre, čovječe, mi smo u M, bre, pa... Ma M je drugo, bre, ovo je dizel, zato kažem, dizel, brate, dizel power. Okreni ovo kamer. Dizel power, brate, dizel. Ne znam, ja volim dizel. I uopšte kada deluje, znaš, kako sad u sportskom... A ja volim dizel 6 cilindara BMW, vredni. Inače, iskreno i ne volim ostale. Sviđa mi se što ima obrtnog momenta i to. Pa nije, nego doveli su do toliko upeglanog rada menjača, motora. Dobro, to svaka i kad već imaš obrtni motor, pa dobro, a šta, zašto bi onda benzinca? Ne čuje se, evo ti je slušao. Dobro, ovo je sad... Dobro, on se sad čuje više, što je fake se čuje jače, bio bi tiši da su... Nije tu, nemaš ono grgljanja kao dizel pa da ti deluje, da ti smeta. Pa zbog 6 cilindara. Dobro. 4 cilindra, Okej, ali 6 cilindra nebitno. 6 cilindra... onda da uzemo 6 cilindra. Lepo radi. Evo, u sportu je malo taj jači. Lepo radi, lepo vuče. Čak imaš bolji doživljaj zbog tog kika. Povlačenja. Ali meni kod dizela fali to što je... To se ispuca kratko. To je od 2 do 4.000 i to je to. A kod benzinca... Dobro, ti pređeš sa tim, dođeš do 140 već. Tebi preko 140 nije ti ni bitno ubrzanje. Ne, nego ono razvlačenje linearno da to traje, znaš, po obratajima 4, 5, 6, X5, mislim 7. Da se razumemo. X5 stvarno je onaj sa 3000 kubika. Ono je jedan od najboljih motora proglašen 3 godine. Ja opet kažem što nisam preterani ljubitelj benzinskih motora i sve to, stvarno, ono je savršenstvo. Ali ti u stvari ne voliš benzinski motor toliko samo zato što troši. I jer je linearan. I zato što ti je slab, nemaš obrtnog momenta toliko. Pa to, evo. A ti onda uzmeš jači. M6, evo sad priča kad smo pričali o M6-ici prethodnoj, koji je brutalan auto, stvarno ide, imali ste priliku da vidite, ja sam rekao da je možda 3., 4. po utisku vožnje i svega toga, i ide mi iznenadio koliko se bolje vozi nego što sam očekivao od 6-ice koja je velika, generalno i težak auto, plus je bio kabrio. Koliko je dobar auto, toliko nemaš taj utisak evo, da ti prođe krv kroz od pete. Ali ima, ja mislim, to veze i sa karakterom motora, znaš. Onaj BMW... To je to kriva obrtnog momenta. Ali, na primjer, kakav je karakter onog Mercedesovog motora AMG? Kako je on žestok, a ovo je 4.4 na papiru tebi izgleda jače BMW motor. Dobro, jeste. A onaj... Ima i tu. Ima verovatno, ali kažem, to što ako su to hteli da postignu linearnost, stvarno da radi kao da je električan motor. Znači, kod X5-ice ove nove radi kao da je električan motor. Zato što je benzinac. 6 cilindara. Još uvek, kažem, kad već nismo prešli na električne, full electric automobile, onda daj meni, kažem, u mom slučaju, da bude dizel, da bude snažan i da malo troši. A imaš opet, evo, imaš sportski auto, skoro pa sportski GT, ali skoro pa dobro, ja bi uzao onaj benzinac, pogotovo onaj 6 cilindara što je bio u M5-ici. Dobro, nema ga opciono u ovom autu još uvek. Benzinac jeste gospodče, ali ne daje ti to, evo kao malo pre kad smo dali gas. Ali nema osjećaja jačeg nego u atmosferskom, kao što je bio u R8. Nema preko toga. Ne može ni jedan dizel, ni bit... Lepo vuče, niko ne kaže. Ali, na primjer, meni lično, ti kažeš tvoje mišljenje, meni lično nije bitno da toliko poteže jako. Meni je lepše da je taj osjećaj i da mogu, recimo, iako je manualni, da promenim pri višim obrtajima, da dam među gas. To kod dizela teško možda uradi. Mada meni se kod trojke možda i interijer najviše sviđa. Pa i meni. Vidjet ćemo, Bože zdravlje, bit će verovatno uskoro i na testu i trojka. Mislim, ona je stvarno bombona. Ali, mislim, bilo bi glupo sad da tu sad
nema, da pa se sad to komentariše kao nešto sad, to su sad nijanse, to je... Pa svaki proizvođač je sad toliko to... Nego, zašto je problem ovde? Jer ti kod BMW-a si sad, ti u najnižim klasama dobijaš skoro najbolje. Da, i taj sa infotainment... tim što je taj infotainment ubačen, taj virtual cockpit koji ide ispred, ispred volana, infotainment koji je, evo da snimi, znači sad kod novih modela je kokpit digitalni identičan sa... Da, i opciono kada se, ono što se kaže, full paket, dobije se isto to u suštini, znači ista dijagonala ekrana, isti po znacima navoda virtual cockpit. I isti volan, I isti volan u M paketu. A tebi je to u stvari, to ti pruža najveći osjećaj boravka. Naprimer, posebno vozaču ti gledaš tu, da li ima head-up, da li nema, nebitno, i head-up je odličan. Motor je isto, može da se dobije, verovatno će biti u ponudi u petici, na primer ima u sedmici isti motor, sa istim menjačem, osmostepenim ZDF-om. Znači, u suštini, ali odlično. mnogo stvari se tu šeruje, što je okej. Odličan auto. Ovde dobro je crno nebo, znači imaš još stvara, još više onako osjećaj sportskog automobila i meni se sviđa, ti kažeš nije ti ono što kao da gledaš samo mi je bilo čudno. Ovaj utisak ovde jeste, kod neba, znači taj tu deo, jeste dosta nizak. Evo otprilike perspektiva iz, očiju. Malo niže. To, ali sviđa mi se, na primjer, što je preglednost pozadi, evo, pored, znači, ovaj deo nije uopšte kao da gledaš kao šat. Znači, ovaj deo je kao kod BMW petice. Znači, ovaj deo ovdje, jer su niži bokovi, čini mi se, vrata, nisu toliko visoki da se osjećaš nekako... Nije kao kod Camara, recimo, Pa uopšte nije, iako se sedi mnogo nisko, baš su to isticali na prezentaciji, da se sedi dosta niže nego, da je to u stvari sedenje, da se dosta poradilo na sedenju. Da, driving position, pozicija sedenja, odlično kao i skoro u svakom BMW-u. Iako se sedi dosta nisko, mnogo je lepa preglednost, pozadi je isto dobra preglednost, što se toga tiče, stvarno je upotrebljiv nekako. Nije, evo sad, ceo dan vozimo, krećemo se ovde po gradskoj gužvi, ne znamo gde da idemo, mislim, generalno po gradu, i da je bolji asfalt malo ovo nije auto realno za naše ulice, realno. Bilo bi mnogo bolje. Ono što kažu greota. Ovde je veći utisak te neudobnosti je zbog asfalta i ovih tramvajskih šina. I sad ovih rupa koje su se pojavile posle ovog snega, soli, rizle. Da, inače malo je tvrđe, ali to je generalno za takav auto okej. Mada je on nešto između GT-a i... Da, oni su se trudili... Nije baš ni kao Mercedesova S Coupe klasa, nije ni kao Bentley Continental GT, a nije ni s ove strane, ne ide u Oni su pokušali da naprave kompromis između klasičnog GT-a koji je udoban kao S klasa i voznih karakteristika Porsche 911. To oni ne kriju, mislim, što su i uspeli na neki način, baš onako se vozi, osjeća se sportsko u njemu. Pozadi nema mesta ništa. Da, pozadi je dosta, delovao mi je na videima, pred nekim drugim videima i na slikama. I onaj kad je seo onaj novinar iz Car Faction koji je visok, kad je seo pozadi, ja sam mislio, tu ima mesta. Ne, nema, evo sad ja sedim najnormalnije. Evo i ja sedim normalno. Koliko ima iza mene prostor, sad ne vidimo da ovdje. A nema ništa skoro, nema ni 10 cm za noge. I to je realno, znači ovo nije ni odaljeno, čak ja sam možda i približio više da bi bio lepše za upravljanje i to, ali što je lepo, da. Evo, meni su mozgače ljudi, to pozadi skoro da...